Dobre igračine i dobrodošli u novi video. Ovaj klip snimam bukvalno 5 minuta nakon što sam snimao prošli. Zašto danas moram snimiti 6 klipova jer idem na BTF, vidimo se u Sarajevu za koliko? Za 2 dana. Tako da, ajde krenemo. Ok, izgubio sam se. Za današnji klip testiram vaše znanje o meni. Tako je, stavio sam na story, zapratim na Instagramu, eto Tešić Marko ako nisi. Stavio sam na story da mi kažete... Stavio sam na story jednostavno da pogađate neke stvari o meni, jel tako? I ajde da krenemo od prve stvari. Kada sam rođen, to je prva stvar. 52% vas je reklo 6. novembra, 48% vas je reklo 11. novembra. Znači, tu je negde, fazon, skoro 50-50. Rođen sam 6. novembra, sram vas bilo za vas polovinu koji niste znali to, šalim se. Ajmo dalje. Da li imam psa? Ovo je dobro pitanje. 51% vas je reklo da imam psa, 49% vas je reklo da nemam psa. I vas 49, svaka vam čast, tako je, nemam psa. Zašto mislite da imam psa? Fazom vjerojatno zašto nekad okačim sliku na Instagram sa psom ili na story. Ne, to nijedan pas taj nije moj, već nađem na ulici, uvedem kod mene da ga pomazim, da ga nahranim, napojim i onda ga pustim nazad kod svojih drugara. Tako da nemam svog psa. Sram vas bilo, više ste glasali da imam psa, sram vas bilo, bukvalo. Ajmo dalje, koliko imam subova? Uskoro prelazi 100k ili prešao 100k? Pazite što je, znači 5% vas je reklo uskoro prelazim 100k. Sram vas bilo, prešao sam 100.000, logično imam 100... To je 135 vas je reklo, znači to je 5%, reklo je da nisam prešao 100k, da uskoro prelazim. Da, prešao sam 100.000, uskoro prelazim 120.000, ha, igračine, znači, bukvalo. Ajmo daj, ko mi je YouTube idol? Logan Paul ili PewDiePie? Dobro, ovdje ste dobri, ovdje ste odrali. Logan Paul je bilo 19% vas kaže za Logan Paula, nije tačno, PewDiePie nije mi idol, ali kao... Ugledam se na njega, jel te, mislim ono, gledam njega, legenda i to je to, ono. Tako je, PewDiePie. How's it go, bros, my name is PewDiePie. Legenda lik. Gledam ga, znači, od tog doba, i ono kada je bilo Friday with PewDiePie, nedostaje mi to. Da li sam visok ili nizak? 56% vas je reklo da sam visok, 44% vas je reklo da sam nizak. Zapravo sam jako nizak, šalim se. Visok sam, 184, ako se ne varam, ili 183, tu negde, znači, to mi je visina i smatram da je to normalna visina, da nisam neki gigant, ali smatram da je to normalna visina, jel tako? Jest. Ajmo dalje. Koje godine sam napravio kanal? Mislio sam da ovo nećete znati. 2018 ili 2017? 83% vas je reklo 2017. Tačno, 2017. sam napravio ovaj kanal. Drago mi je da me znate, igračine moje. Pa to je to, ono, igračine. Ajmo dalje. Prvi klip na mom kanalu. Sram vas bilo za ovo. Parodija Marija Žeželj, znači parodija na njenu pesmu. 57% vas je reklo to nedelju dana sa mačkom. 43% je vas reklo to. Sram vas bilo. Sram vas bilo, a veliki pozdrav za ove koji su rekli nedelju dana sa mačkom. To mi je prvi klip na mom kanalu, ne parodija. Parodija je najpopularniji klip na mom kanalu, ima 1.100.000 pregleda. Jako je cringe klip bio. Tako da, sram vas bilo za to, niste igračine. Šalim se, naravno, igračine ste, samo taj delić niste znali, ali eto. Drago mi je da ste čuli ove stvari, da ste bar nešto malo saznali o meni. Radit ću u budućnosti Q&A kako biste saznali još više stvari koje ne znate. Tako da, to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da ste uživali. Hvala vam puno što ste gledali. Subscribe se na kanal ako nisi, kako bi postao član igračina. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!